Najviša životinja na svetu ko je? Moram vam reći, žirafa to je. Vratom, glavom i nogom ona se brani, a drvećem i lišćem ona se hrani. Adresa njena je Afrika, savana, a bagrem je njena omiljena hrana. Vrat njen dugačak je čak metara 7, mene moj zaboli kada u nju gledam. I još nešto bitno, vrlo malo spava, boja njenog jezika je čudna, tamno plava. Najviša životinja na svetu ko je? Moram vam reći, žirafa to je. Vratom, glavom i nogom ona se brani, a drvećem i lišćem ona se hrani. Adresa njena je Afrika, savana, a bagrem je njena omiljena hrana. Vrat njen dugačak je čak metara 7, mene moj zaboli kada u nju gledam. I još nešto bitno, vrlo malo spava, boja njenog jezika je čudna, tamno plava.